Hoćeš danas da ga središ? Definitivno. On danas pada. Sve je pravi kičaraj. E, to on? On. Direktore! Oh. Mislila sam svu noć na vas. Stvarno? Oka nisam sklopila. Stvarno? Ja, nadam se da će sve biti u redu. A pa ja mislim da uopšte ne treba da brineš. Mislim da je već gotovo, to je... Objavit ću intervju na pola strane. Samo na pola? Dušo moja, pola strane u mom listu. Pa to je za nekoga cela životna šansa. Ste vi iz mog kraja? A ko ste vi? Ja sam generalni direktor Disco Hita. Iz vašeg sam kraja. Dođi da razgovaramo. Još mi nisi oprostila? Naravno da nisam i neću. Ti se ne sjećaš šta je pisao u onom svom bednom listu? No, čekaj, molim te, Boris je jedini novinar koji zna da piše o našem poslu. Njegovo mišljenje je... Ti misliš da je on bio u pravu kad je sahranio moju produkciju? On je napisao ono što je mislio da treba, samo što ti to ne želiš uopšte da prihvatiš. Nego, ja mislim da si ti još uvijek zagrejana za njega, a? Bože, glupost. Živeli? Živeli? Slušaj ti. Ne žilavi. Pa... Sve ovo ništa. Vidjet ćete kako će da izgleda moja promocija. Ma se pamti u istoriji diskografije. Vam? Pikica, moja drugarica. Živeli? Da vaša banka odobri kredit moje dijamantskoj igli. Fuj! Šta je ovo? Kakovo piće? Čaj? Domaći viski. Kod mene će se služiti samo inostrano piće. Živas, rum, tequila, guloaz. Žitan? Žitan. Nego, što se tiče tog kredita, ako mi ga odobrite, ja ću za 4 mjeseca da završim studiju. A kakve su garancije za tako visok kredit? Pa sad... Dragi prijatelji, drugovi drugarice, dame i gospodo. Dozvolite mi da vas pozdravim kao generalni direktor diskografske kuće Disco Hit i da ovoga momenta najavim promociju najnovije ploče i kazete našeg ekskluzivnog pevača Borisa Novkovića. Dragi prijatelji, vi znate da mi uskoro slavimo 30. godišnjicu uspešnog rada, da je to jedan značajan jubilej ove naše kuće. Nešto više o tome reći će vam naša muzička urednica Vesna Logar. Izvoli, Vesnice. Dakle, za naš jubilej pripremili smo veliki muzički spektakl na kome će učestvovati naši ekskluzivni pevači, dobitnici zlatnih i dijamantskih ploča. Biće tu i gostiju iz inostranstva, ali neka to za sada ostane tajna. Dakle, doviđenja na velikom koncertu sve vaše zvezde. Sve ovo prazno. Vidjet ćete kako će izgleda promocija u mojoj diskografskoj kući.
Zvanici iz političkih krugova, pevači iz inostranstva, Turner, Tina, Jackson, Michael, Armstrong. I onu Sabrinu da dovedete za moju dušu. Ja sam Sabrina. Sabrina, molim. Ružiću, što se tiče kredita, mogli bismo da porazgovaramo u moje firmi. Ja ne znam kako čovek da ostane veran ženi kad se vi pojavite. A jeste li ožen? Za Boga. Pa zar vam Paja pevac liči na nekog kretena? Momenak, traži nekog Borisa. A Borisa? Kako da ne, znam ga lično. A znam i gde je. Pardon, za vas, grofe. Traži vas veliki gazda iz redakcije. Da. Borise! Liste je prelomljena, tvojeg članka nema. Ma rotacija krenula, čoveče! Ma jesi li ti normalan? Nisi ispunio ni pola mesečne norme. Pa nisam. Pa ne, pa ti me mrziš. Ne, Molim! Ako nećeš da radiš, čeka te radna knjižica! Ma evo, samo da završim jedan posao, dolazim odmah! Donosi taj članak ili se nosi! Dođe, vola! Ključevi, gde su? Ajde, idemo! Pijani ko zemlja, ja ću vas odvesti. Ona iz veka stvarno ne zna da pliva, a? Daj mi ruku, daj! Pa pomozite mu, udavit će si! Sedam brodova sa kontejnerima puni materijala za ploče i kasete čekaju u Singapuru. Imam samo malo više vremena. Dobila bi ja kredit Međunarodne muzičke banke. Direktor je moj odličan prijatelj. Odličan. MMB imam tu da zeka pije vodu. Ovo je moja firma. Pucaj mu ga, pucaj, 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 pucaj! Pada, evo idu! Stigli su! Drugarice direktor, tri puta vas je zvao Siv. Dva puta se javljala Međunarodna banka. Singapur ne prestaje da zvoni, a Pariz insistira da se čujete. Tako je to po ceo dan, od jutra do mraka. Evice, dok je drug direktor banke kod mene, ni za predsednika Ujedinjenih nacija nisam ovde. Ima. Izvolite, druže direktore. Molim. Samo moment. Drugarica direktor. Zorica Brunslik je na liniji. Zorule! Zdravo dušo moja! Ovde Livadinka Kukurić, direktorka Dijamantske igle. Održavam svakodnevni kontakt sa drugovima iz strukture. Evo tu mi je direktor banke, jeste. Pa znam koliko to želiš, znam. Zorica želi da razgovara sa vama. Šta? Sa vama. Šta je? Dušo, je me čuješ? Šta je? Je li ne valjalče jedan, zašto zatežeš sa ovom lovom? Zorica nije star u meni. Znaš da sam od tebe mnogo više očekivala. Livadinka mi je čudo pričala o tebi kako si gentleman, love.
Jeli, hoćeš da daš tu lovicu ili nećeš da daš? Čudam. Strašan si, majke mi. Evo, za tebe ću specijalno napraviti jedan divan koncert u tvojoj bančici. Ćao. Čudam. Batam vam za reč. U ovom studiju ovde ćemo da radimo obične ploče. A u ovom velikom studiju ovde ćemo da radimo kompakt ploče. To će biti revolucija u diskografskoj produkciji. Naravno, u svetu se to radi odavno, ali mi smo Balkan. Zaostajemo najmanje 150 godina iza sveta. A u ovom odeljku ovde s desna, tu će da radimo videokasete. Izvolite. Hvala. Ja ne pijem. Dudovača iz mog kraja. Ima da podignemo heliodrom. Možda izgleda malo čudno, ali ako ćemo u svet, moramo i mi taj svet da dovedemo ovam. Nema velikog sveta bez heliodroma i saune. Sauna? Razume se, sauna. Šta treba da mi dođe neki Norvežanin i traži saunu, a ja mu kažem, ej, izvinite, mi to nemamo. Zatim, mi smo bili 500 godina po Turcima. A on meni kaže, znate šta, draga lady, ja sam snimao i u Turskoj, tamo ima sauna, iako su Turci stalo po Turcima. Prava turska kafa. Ja bih morao da izađem pred upravni odbor sa nekom vašom garancijom. Mogu ja tek tako. Recimo, Dijamantska igla da ima neki ugovor sa nekim pevačem, sa nekim ovako jakim imenom. Razumete, kao što Disco Hit ima. Ili nekud imate stranu zvezdu, pa onda ako neku svetsku zvezdu. Za to treba džak para. Ćuti ti. Kako se država snalazi, snalazite se i vi. Snaći ćemo se. E, deco moja, ja sam jako zadovoljan sa promocijom. Svi koji su trebali da dođu važni, svi su došli. Tako bilo. E, sad, pa ono skakanje u bazenu. To je bilo famozno. Odlično, jako dobro. Sutra je važno da izađemo u svim novinama, na televiziji, na radiju. Naravno, Vesnice ostavi sve poslove i uvati se oko pripreme albuma za proslavu. Da, ja sam već počela s pripremom. Jeli? Ali pazi, moramo naći jednu osobu koja bi bila zvezda večeri. To mora biti neka velika svetska ličnost. Ja mislim da tu nema sumnje, to je Kerin. Ko? Kerin. Aha, odlično, može. Prava osoba. Angažuj ga. Kako to misliš, nema članka? A nema, sve što se događalo nije vredno jednog abzaca. Obećao si tri šlajfne, a ne jedan abzac. Pa dobro čoveče, šta si ti radio za vreme promocije? Tucao vreme! Ama čoveče, nije bilo vredno pomena. Pravu feštu tek pripremaju. Kakva fešta? A proslavu 30 godina postojanja. Dovode strane pevače. Stani, ne znam kako, ali hoću pod hitno intervju sa čovekom koji to radi. Ma nije čovek. Žena! Još bolje, pa ti si bar stručnjak za žene. Čekaj, ti znaš onu muzičku urednicu? Znam. Obrati se njoj. Sa njenim intervjuom idemo na naslovnu stranu. Čekaj, molim. Mile, menjamo špigl! Špigl menjamo! Si zaboravio šta si učinio, a? Pevače kojima je ona bila producent na long play i ti si proglasio Beethovenima. Ja to napisao. Ne, nije. Napisao si da su glovi ko topovska baterija, to si napisao. Tačno, ploča je bila očajna. Ali je postala zlatna. Vesna, ti to neće nikad zaboraviti, znaš? Jeste. A kako ja to da objasnim onom idiotu u redakciji? Sa ženama je nevolje u tome što sve pamte. Da sam ja na tvom mestu. Ja se s Vesnom ne bi tek tako šalio. Narod voli strast, a pogotovo žene. Pa žene su te koje kupuju ploče. Vidi njega, vidi na šta liči, molim te. Koja bi žena poželjela da prevari muža sa njim? Ajde. Koja bi htjela da je on siluje? No, nijedna. Ali Maja, ja sam samo želela da podvučem njegovu eteričnost i mislim da sam sasvim uspio. Znaš šta, ti onda podvlači tu svoju eteričnost, naš marketing to ne može. Jesi spremna,
spremne one kazete za izvoz? Jesu. Evo. Evo klubna kasa. Važi. Ćao. Izvolite, dva Nikšićka piva. Odmah se plaća. Kurir. Zaboravi vest. Trenutno interesuje priprema spektakla povodom proslave. Radi na dvostrukom kompakt albumu naših ekskluzivaca, juri pevače, aranžere, kompozitore, a pokušava da angažuje i Kerin. Kerin? Kao da ti nisam ništa rekao. I zato ti predlažem da odustaneš. Ma pitaću ga sigurno, što da ne? Ne verujem. Eba, kad ne veruješ, sad ćeš da vidiš. Ej, Pajo, imam prazan stan. Češ da vodimo ljubav danas, a? Pevac za neme oni da kukurik, ne? E, onda dogovoreno. U pet kod mene. Ova kuku dogovara partiju karata. Ne možemo da razgovaramo kao ljudi. Ti ne spadaš u ljude. Ti si moralni patuljak, prevrtljivac, lažov! Šta sam ti slagao? Prvo, obećao si mi veliki intervju sa naslovnom stranom u onom svom groznom listu. Pa nisam odustao. Pa smo zbog toga morali da se bolje upoznemo ovako u krevetu. Nisi se žalio. Pa nisam baš ni pala u komu. Vidi malu, pa jesam ja seks mašina. Drugo, obećao si kontakt sa diskografskom kućom. Pa radim na tome. Šta misliš, zašto pokušavam da intervjuišem muzičku urednicu u disco hitu? A možda i Kerin. Jednim udarcem pogodit ću dva cilja. Zadovoljit ću onog idiota, mog urednika. A drugo, pokušat ću tebe da proguram u disco hitu. Shvataš? Shvatam. Napravit ćeš intervju s njom isto kao sa mnom u krevetu. Ja više neću da čekam. E kuda ješ? Juni, truni, kruni. Drugarice direktor, stigla je drugarica koja se najavila telefonom. Lola. Estradna umetnica. Izvolite. Livadinka Kukurić, direktorka. Drago mi je. Sedite. Samo se vi raskomotite. Da. Telefonom ste rekli da imate neko važno obaveštenje za Dijamantsku iglu. Nudim vam dve usluge. Prvo. Važno obaveštenje, a drugo, prihvatit ću vašu ponudu da za Dijamantsku iglu snimim svoj prvi album. Evo kafice,
Jo, deco, ovu Lolu kao da je poslalo proviđenje. Tvrdi da će na proslavi disko hita da učestvuje Kerin. A to znači da će zbog rezanja albuma snimci stići ovih dana. Jao, kad bismo mogli da se dočepamo tih snimaka, da ih pustimo predstavnicima banaka, dobili bismo kredit. Postoji samo jedan problem. Kako da se dočepamo tih snimaka? Da ih maznemo. Onda nekog da ubacimo u disko hit. Evo, ovih dana izašao konkurs za čistačicu u disko hitu. Ti se prijaviš kao čistačica, mazneš snimak samo jedan dan i vratiš ga isti dan. Sjajno, Evice! Pa ti si rođena za to. Pa tamo posla ja ne mogu. Pa mene poznaje polovina disko hita. Ipak sam ja supruga predsednika opštine. Ajde ti! Pa ja sam se zabavljala sa Pajom Pevcem. Šta? Zec, to si ti. Naravno da sam ja. Misliš ja? Samo jedan dan. Pa to ne dolazi u obzir. Kada si mogao da imitiraš Zoricu Brunslik, ima da imitiraš i čistačicu. Alo, opštinski komitet. Druga Zlatoja, molim vas. Zdravo, Zlatoja, srećo. O, Livadinko, a gdje si, ljubim te u toliko lijepo. Kako sam, nikako, nikako, stalno sa dva telefona, problemi sa oba dvije strane. I od ozgo i od ozdo. Ama toliko sam zauzet da ne stižem ništa da radim. E, drug, zvaću te malo kasnije. E, na kome ću pomoć, ako neću tebi, oko moje lijepo, najljepše. Iz radničke porodice. Tri puta udarnica na radnim akcijama. Konkurs u disko hitu. U disko hitu? Če, ja nemam nekojega svoga. Jezda nas je dosta, ali smo dobro raspoređeni. Ama računaj, brate, kao da je to gotova stvar. Slobodno, oko moje najljepše. Za koga ću, ako neću za tebe? Hajde. Ajde, ajde, ljubim te u to oko najljepše. Ajde, zdravo. Alo. Ovdje drug Zlatoja, sekretar komiteta. Vije li se tu neđe duh onoga moga nesresnika, Boboa? O, ja sam druže Zlatoje. Za tebe sve što treba. Tvoj sam dužnik, a ja ništa ne zaboravljam. Kao ni ti. Bobo, ima da mi završiš jednu stvar, molim te. Kako, da li znam ko je predsjednik konkursne komisije? Ja sam predsjednik. Kako kažeš da se zove? Narcisa Zec. Lepo ime. Smatraj da je stvar završena. Pa ja ovo neću moći. Sedi. Ma nemoj, a ja sam mogla, jel? Sad ću ja ti iščupam obrve. Ne, ne da. Budi miran. Kada su mi drugovi od ozgo ponudili mesto da sedim u komitetu, kolika je manja. Ja sam odbila i prihvatila mesto u zemljoradničkoj zadruzi. I to zadruzi pod stečajem, da pokažem svoje sposobnosti. Ja! Skloni ruke. Ne. Skloni ruke. Naredba, neću da diskutujem. Kadrovsko odeljenje disko hita. Eto, ovi je prvi sprat, soba 107.
Hvala. Mogu li ja da vas odvedem? Hvala. Legitimaciju, drugarice. I ja garantujem za nju. Ja ovde radim na plasmanu. Izvolite. Hvala. Dobar dan. Izvini. Idete nekom uposlati? Ne, zaposlila sam se ovde. Joj, izvine, Špaja. Ne vredi da udvaraš mene. Ja imam muž. Ma kakav muž? Dozvolite da se predstavim. Božur Papić, generalni direktor ove kuće. Jao, tako sam zbunjena, druže generalni. A ne, ne, ja za vas nisam drug generalni, nego samo Božur, drugarice. Narcisa Zec. Dobrodošli u naš kolektiv, Narcisa. Znate da ste slatki, neki brčići imate, stomači ste, slatki ste. Kakav komad ženske. Vaš kalibar. Direktor ima problema, sestra moja, znaš? On je sagradila sebi vikendica, a sad pojavila se vlaga, znaš? A to nije malo, sestra moja, znaš, to je 18 dužnih metara, to je prava potop, znaš? Narcisica, pa pobogu! A kako ste to obučeni? Pa ovo je moje radno odelo, ja sam čistačica. Vi čistačica? Pa zanimljiva posao, druže generalna direktor. Pa ja 20 godina to radim. Pa ako je šta? I evo sad baš sklanjam ovu žardinjeru da bi ribala. Narcisice, dođite kod mene u kancelariju. Odmah. Blago tebe, sestra moja. To je birokratski postupak, majku mu. Ženu takvih izuzetnih kvaliteta rasporediti na mjesto čistačice. Znam, ona navodno ima i veze u komitetu. Napred! O, izvolite, Narcisica, izvolite. Ja da vas upoznam, naš muzički urednik Vesna Logar. Drago mi je Vesna. Drugarica Narcisica. Jel? Narcisice, od danas ćete raditi kao tehnička sekretarica. Znate, i bit ćete sa Vesnom u sobi, a uskoro ćete dobiti svoju prostoriju. Dobro? Hvala. Dođete, pokazat ću vam kancelariju. Druže generalni, Božure, ne znam kako da vam se zahvalim. Svi sličnju ja nešto, bravo. A neću da vrištiš kao prošli put, a? Moram. Zašto moraš? Smešno mi da ti kažem. Kaži. Ne mogu. Kaži. Epa, ja kad dostignem vrhunac, onda vrišti. Crne oči, dala si mi nano. Crne oči, dala si mi nano. Onih neće. Nikad u životu ne imao sreće. Nikad u životu ne imao sreće. Migrena? Ne. Sablasno priviđenje. Molim. Za mene? Ne, za Vesnu. Halo. Hoćeš sa mnom na večer? Nikad. Nikad ne reci nikad. Onih neće, nikad u životu ne ima.
Ovo je muški, tamo je ženski. Ne, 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 pusti. Pa, bravo. On izvodi na večeru samo da bi se dokopao neke informacije, a? A mi smo neka tajna služba, ili? A, pa sa novinarima se nikad ne zna. Poznavala sam jednog. Ništa se na ovom svetu nije promenilo od kako je Eva zeznula Adama u takozvanom raju. Narcisa, jesam li ja u pravu? Narcisa, možeš mi pomoći? Šta ti se tresu ruke? Ajde, ide u kuhinju, popi malo vode. Šta kažeš za nju? Ne znam, meni je nekako čudna. Ma ja mislim da nju još niko nije... Pa daj, nisi normalna. Pa pita je. Ne pada mi napad. E, onda ću ja da pitam. Jeste vi to meni smete? Narcisa, reci, šta ti misliš o muškarcima? Sve najgore. Jesam ti rekla? E, a sve znam šta će se dogoditi. Mm-hmm. Večera, muzika, ples, jedno uz drugo. Kolima do njene kuće. Hoćemo li još jednu kapicu? A, priča stara kao greh. Devojke, kako vam izgleda? Obećaj samo ono što hoćeš da daš. Muškarci su ti kao slonovi, sve pamte. A naročito ono što ne bi trebalo da pamte. Jel tako, Narcisa? Zarečuju te za malo. I šta je sad na redu? Pa, ples. Da. Imali smo večeru, imali smo muziku kao u lošem filmu. Imali smo ples i šta sad? Znam. To je ljubav. Tačno. O, da vas upozna moja supruga i naša ćerkica Suzi. Drago mi je. Drago mi je. Naša nova tehnička sekretarica Narcisa Zec. Kako si mi, Suzice? Odvratno. Lepotica, prava, odmah avanzovala. Izvinite, molim vas, moram da odem. Ti si sasvim poludeo. Za tebe je ova kostolomka zgodna ženska. Što? Meni je super! Ramena su joj kao devojačka soba, sigurno da brije bradu i brkove. A za dve godine će biti potpuno ćelava. Pa šta, tu je na 8 meseci, privremeno.
Uđi. Vinite. Uđi. Uđi da se upoznaš sa Borisom. Drago mi. Boris. Narcisa. Draga mi je. Vidimo se večeras. Doviđenja. Doviđenja. Šta je on to donao, ja? Šta je to? Stiglo danas iz Londona. Snimci od Kerina. Jao, što je to veličanstveno. Slušaj, ostavit ću ovde u mom stolu će biti. Ne, pusti mene, pusti, ja ću. Pa da, pravnik mi reče da ti je sutra zadnji dan za pregled. Kakav pregled? Sistematski. Krv mokraća i tako. Treba ti zdravstvena potvrda za zaposlenje, znaš. Ćao. Dok šmutam gume sa dragi, dođi pa se sladi. Stigli su računi za naplatu, a na našem žiro računu ni dinara. Pa šta ako nema ni dinara? Daj mi nekoliko menica da potpiš. Livadinka, ove menice su bez pokrića. Jednog dana će te uhapsiti. Da je sup šepao sve direktore koji su potpisivali menice bez pokrića, u ovoj zemlji ne bi bilo više direktora. Cela zemlja radi nepošteno, sad mi da radimo pošteno, jel? Livadinka. Šta je sad? Imam problem. Jesu stigli snimci? Jesu, stigli su snimci, ali imam problem. Šta ali? Šta ali? Dočepaj se tih snimaka, ne mogu više da obmanjujem bankare! Imam problem, lekarski pregled, Livadinka. Šta ti fali? Pa ne fali mi ništa, ja imam višak. Lekarski pregled zbog zapošljavanja. Margita, spremi se da sutra obaviš jedan poslić. Narcisa, zec! Narcisa, zec! Ja sam! A jesi ti gluma, vidiš kako te prozivam. Ajde, brzo kod ginekologa. Jel ti moraš baš ceo dan da razvlačiš taj stomak eliminator? Otkud ti tolika želja odjednom da oslabiš? Da bude super, Dasa. Ja sam jedan ugledni direktor jedne ugledne diskografske kuće. Ja moram voditi računa o svom fizičkom izgledu, znaš? To je za tvoje dobro. Kuda ćeš? Imam poslovni sastanak. I nedeljom? I nedeljom. Sojo, ja bih više volio da sedim tu za ručkom s tobom i sa detetom. Ali poslovni ručak nije zadovoljstvo, nego biznis. Znači, nećemo ni ručati zajedno. Suzi, čao. Duša, moram da idem i ja. Narcisa! Parlami, Narcisa, e vai via. Ne ulazi. Tu sei Narcisa. I love you. Ne ulazi. Narcisa sempre. I love you. Kupaš li mi se ti, Narcizica? Zar se mene stidiš, Narcizica?
da ti strljam malo leđa, narcizica. Ma nemoj! Mamo! Era tobe il vampiro, a che lucco se vuoi viro. Ne ulazi! Ne ulazi! Era tobe il vampiro. Svalercino! Svalercino, jedna! Svalercino! Svalercino, ja tebi! Kurvo! Izađi, kurvo! Fukso! Izađi, fukso, da ti ja ne uđem! Otimaš mi muža, jel? Cojčice, devojčice, sve si krivo razumela. Poslovni ručak, jel da? To je moja tehnička sekretarica. Ko je daje? Sutra tražim razvod braka. Si razumeo? Sutra tvoje krpice šaljem na firmu. Jasno? Jasno. Rudolf Valentino. Zavodnik. Je li to ovde neka buka i mi se čini? Tvoje gaće. Jesu. Nisu. Ne. A čije su onda? Jesu. A zašto nosiš muške gaće? A šta s tebe tiče, zašto ja nosim muške gaće? Jeli, kako si ti to ponašaš sa mnom, zašto upadaš u moj stan, kako to upadaš? Jer ti misliš da sam ja jedna obična laka ženska? Ajde, izađi lepo napolje zbog stana, napolje! Marš! Stigli su nalaz iz pregleda. Rezultati su pozitivni. Dobro je. Beba. A, pa to ste vas dvoje ekspresno. Ne, nisam ja u drugom stanju. A ko je? Ti si. Ja? Ti si u drugom stanju. Jel? O, čestitam, kolegice, čestitam. Čera dosnu vest. Kako je to biti majka, a? A ko je taj srećnik? Nisam znala. Vara se onaj ko misli da će da nas preči. Niko, ama niko nas neće zaustaviti na putu uspeha Dijamantske igle. Niko! Postaći majka. Sastanak je završen. A tačka razna? Nema tačka razna. A moji bodovi za stan? Nema ništa bodovi za stan. Postaću majk. Majk? Mm-hmm. Pošalješ ga za Kerinine snimke, on ostane u drugom stanju. Šta da radi? Rodi. Ne zanima me što si brljo. Ajde, drugarice. Livadinka, ja sam bila... Umesto zeca. Pogodi, ko je? Kraljica od Sabe. Pa veštica iz Ivice i Banjice. Glup sam, ne mogu da pogodim. Znala sam. A
Ko ste vi? Ne sećam se. Morat ću da vas podsjetim. Ja u poslednje vreme patim od amnezije. Da li biste pokušali ponovno? Si gladna? Ja, mrtva. Samo da završim salatu. Izvoli. Gde mi je majonez? Izvini, moram do dračka. Samo da uzmem lovo. Vraćam se za minut. Vodi računa da ne izgori meso. Da skineš kecenje. Ćao. Iz krugova bliskih Disko Hitu doznali smo da će na proslavi 30. godišnjice biti poznata estradna zvezda Karen Allen. Nastojat ćemo da od nepristupačne muzičke urednice Vesne Logar dobijemo bilo kakvo obaveštenje. Ne možemo da tvrdimo da ćemo uspjeti, ali... Šta radiš? Ja hoću svetsku tehnologiju, svetske kontakte, međunarodni ugled, a ti? Ti radiš sve u korist moje štete, znaš? Ma radim. Ma šta radiš, znaš? Primaš dva lična dohotka, dve markice za prevoz, dva dupla obroka. Vidi na šta si se napravio, vidi koliko si se ugojio. Pa nije, to su mi sise. Šta sise? Kakve sise? Neću više da se odugovlači, ništa ima da se radi. A ne, u toku je, ja radim. Šta gledaš? Muškarci su beskičmenjaci, lažovi, hulje, idioti, svinje i kreteni. Podužo, možda grešiš u svemu. Zar nije tako? Nije, pa možda nije tako. Zašto si... Ona novinarska gnjida je najgore od svih. Pa nije. Sa zadovoljstvom ću mu razbiti glavu. Pa nije. Tako je samo glumio. Nije. Možda nije glumio. Jeste. Želeo je samo da se dočepa intervjua za svoje petparačke novine. Donela si pogrešan zaključak. Bolje ne ulazi. Zašto me nisi sačekala? Zato što ne podnosim pokvarenjake, egoiste i kukavice, a naročito novinare. Možemo li mi da razgovaramo kao civilizovani ljudi? I nas samo. Baš sam se sad sjetila, imam neka važna posla da... Narcisa, ostani. Narcisa, molim vas. Narcisa, ostani. Narcisa, molim vas, izađite napolje. Moram neki posao u računovodstvu da završim, vidjet ćemo se. Ćao. Ćao. U početku me interesovao samo intervju. Stoji gde jesi. Ali vremenom se sve izmenilo. Stoji! Vesna. Stoji! Vesna, pa... Pa Vesna! Ne želim više da te vidim! Vinjak. Problemi?
časti. Eno ga u klubu, mislim da čeka na tebe. Želim više da ga vidim. Hajde, otprati me kući. Hoću, evo ja ću tašnicu da ti ponesem. Ja, ne znam šta bih bez tebe. Još jedan. Najgori su solo drinkeri. Daj nam još dva vinjaka. Može. I gde smo sad? Na početku. Živeli. Ja ne znam šta je meni, ja ne mogu prestati da plaćam. Hajde, idi lepo ti se odmori, pa ćemo sutra da se vidimo. Hajde kod mene, ne mogu da ostanem sama. Probudit ćemo radni narod. Barabe jedne, tišina! Nepravdi razum sad se sveti. Mislila sam da je kraj sveta. Muškarci su stvarno beskičmenjaci. Jao, jesu. Pa ti se nisi nikad udavala. Ne. A šta je s tvojim? Kojim mojim? S ocem tvoga deteta. Gad. Muška šovinistička svinja, eto to je on. Volela bih da imam tvoju hrabrost. Ipak je bilo lepo s Borisom. E pa ja bi mogla polako da pođem, već je kasno. Kući sad, spavat ćeš kod mene. Pa nemoj kasno, suviše, nemoj. Uzela sam ovaj kašnje. Imam i spavačicu. Jao što ti je krasna. Jao što je krasna. Uključila sam kalorifer, odela će ti se brzo osušiti. Daj da brižemo kosicu. Briši kosicu, briši kosicu, briši kosicu. Zašto ne legneš? Da ugasi svetlo. Zašto mi je žao da ne živimo u srednjem veku. Lepo bih ga prijavila inkviziciji, razapeli bi ga na točak i gotovo. On sad sigurno sedi negde u nekoj kafančini i loče i pati. Hladit ćeš se. Šta će mu sa Vesnom? Da znam da li je onom novinarskom probisvetu stvarno teško. Je, strašno, strašno mi je teško. Sad pati mi. Pati? Majo!
Zlate Burazeru, reci drugu Ružiću nešto o mojim sposobnostima. Druže Ružiću, ova udarnica ovdje preporodila je zemljoradničku zadrugu. A da ti ne pričam kako je preporodila Radnički univerzitet. Nećemo sad o tome. Kever, izvolite. Traj piće ovdje za sve. Molim? Jao, nemojte molim vas, sutra treba da ste trezni. Tako reći pri čistoj svesti. Tako, zlato je. Jao me. Nemojte. Druže Ružiću, drugarica Livadinka je opštinski kadar. Izvolite. Pošto ovaj čanac ovdje? A mislite na ovaj Brod restoran? Jeste. Drug Ružić misli na čamac Brod restoran. Kažite mu koliko košta. Koliko ja znam, on nije za prodaj. A šta će vam ova pijena lađa? Znaš ti ne, koji sam ja? Ja sam direktor socijalističke banke. Ja kad se zovem savjet upravni odbor i kažem ovima da se kupi, oni ima da kupi. Razumeš? I to sve po zakonu i po samoupravljanju. Pa dobro, kad ste direktor banke, šta će vam ovaj Brod restoran? Hoću da uzem ovaj Brod, pristana tamo na sredinu reke, da poguši rupu i da se samo ubijem i da poginem. Potrojem sa sve Brodom kao kapetan. Jao, nemojte, molim vas, pa sutra slušam u Kerinine trake. Vi ne znate koji imam ja problem. Boga mi, Livadinka, ako ne dobiješ kredit, od ovoga ćeš ti dobiti večernu burbu. Laka vam. Veliku rupu ima da izbušimo jednu ovde, svi dođemo za ono tu pakom. Uključena, niko ni za što ne odgovara, pišu i bacaju, pušu, truju se, a ja samo skupljam, skupljam, a mogla sam otići tetki u Ameriki. Ja vam ne mogu. Dolazim odmah. Skanda! Gospodi, popij vodu! Umrećeš, dobit ćeš infarkt, evo ti šećera! Narcisa! Smiri se, gospodin Boba, to nije važno, život važna! Lopov u preduzeću, užas! Pa svugde, lopov. Užas, kakav užas. A odakle bi inače sagradili onolika vila, vikendica, ona automobila što voze? Od usta su odvajala, jel nije valjda? A kolika su ta usta? Krokodilska! Livadinka, da mi hitno vrati uškaljene i perike. Ma jure me, oni iz pozorišta. Ma vratit ću ti, bre. Šta se dereš? Yeah.
Kad te čovek pogleda, pomislio bi da sam ti ja oduzela nevinost. Ti si stvarno zaljubljen u Vesnu, a? Dobro. Ja joj neću reći. Ako joj ti ne kažeš, ništa se nije dogodilo. Pa ljude ne grize ono što ne znaju. Zvoni! Kako tvori? Možda je nezgodno. Dao, kako imaš grupe predrasude, otvori vrata, ej! Bravo, pa je. Izvinite. Majo! Majo! Pa ne, tamo, Majo, gde ću? Ajde, onda zbrzo, ajde, skroz. Ja! Skači. Pa visoko! Pa skači, bre! Ajde, čero! Ja sam otkrio provalu ormana. A ja sam došla odmak, posle. Ma ko bi provalivao i šta ima da se ukraju u tom ormanu? To su originalni snimci. Dragi prijatelji, konačno smo u prilici da vam prikažemo najnovije snimke čuvene estradne svetske... estradne svetske zvezde Kerin, koja nam ih je sama dostavila i koja će ovih dana sa nama da potpiše ekskluzivni ugovor. Iz ovoga se jasno vidi da nas više cene u inostranstvu nego kod kuće. Verujem da će posle ovoga svima biti jasno kolike su naše neslućene mogućnosti. Druže Zec, puštaj! Kerin! Kerin! Ja se izvinjavam, ovo je greška kod premontavanja, drugi kanal mi je... Brže to, brže! Kerin! Uzimate, drugarice! Upastio me! Kukurić! Molim vas! Nemojte! On je ni muško, ni žensko, ni zlik! No, no. Poslednji poziv. Ja to objavljuje polazak aviona na liniji 332. Dragi gledalci, dobar dan. Upravo je na beogradski aerodrom sleteo JATO Boeing 737-300, kojim se sa uspešne turneje vraća pripadnik naše najmlađe generacije estradnih zvezda, Boris Novković. Naravno, on će večeras nastupiti na proslavi disko hita. Borise, da li bi bili tako ljubozni da nam kažete nekoliko reči o turneji sa koje se vraćate? Turneja je bila prilično naporna, međutim, bilo je jako dobro prihvaćeno sve i zadovoljan sam jako. Hvala. U ime čitateljki časopisa Ana želim vam dobrodošlicu. Samo jedno pitanje. Šta mislite o ravnopravnosti muškaraca i žena? Pa eto, ja se nadam da će do 21. stoljeća muškarci dostići u potpunosti emancipaciju i biti ravnopravni sa ženama.
I da vas pitam još nešto. Nemojte više, molim vas. Umoran je, ja? Tutu! Šta gledaš, kod da nikad nisi videla čovjeka u gipsu? Ubre, kod da ga je teretnjak pregazio. Nije. Šta mu je to? Od seksa. Kaže da mu je od seksa. Seksa? Kod da te nosorog jurio. Kokoška! Kokoška. Dragi gledalci, nalazimo se ispred Doma sindikata u Beogradu, gde se večeras održava velika proslava. 30-godišnjica naše poznate diskografske kuće Disco Hit pod nazivom Sve vaše zvezde. Velika dvorana je prepuna, a ovi što ih vidite nisu uspeli da kupe kartu da bi videli i čuli svoje ljubimce. Lozovač. Izvinite, madam. Se mi se znamo od nekog. Mi ne bi rekao. Imate li vi brata blizanca možda? Ne. Evo, a sestru? Ja sam jedinča. Aha. A majku? Ima majku, 90 godina, rođena u znaku jarca koji ja. Pijete nešto? Ne pijem. A sada, dragi posetioci, nova zvezda disco hita, Mira Kosovka. Da sednem. Imam karta. Ti, drug, znaš gde da sednem? E, tamo ne. Ja ne znam gde da sednem. Hoćeš mi pomoći, drugarica? Ma kako? Šta sad? Ajde, ti, drug, gde da sednem? Sanjam samo tebe, celi život svoj. Razgovar. Molim te, pusti me na miru. Ma znam da nije trenutak. Pusti me na miru. Ti postaješ histerična. Da, postajem histerična pored tebe. Ču, pa gledaj. Pa ti... E, Švale, slušaj. Kad izađem iz ovog, znaš, začementirat ću ti jaja. Ja ti kažem... Ja ti jaja! Je li ova najava u redu? Da, da, da. Jo, jo, znaš šta, kad izađe... Tiše! Svele bubrige da... Ne znam šta ti je, ali znam kako se Boris noćas osjećao zbog tebe. Otkud ti to znaš? Znam, bili smo zajedno. Uvrnut ću mu šiju ko pileću. Bili smo pijani. Pa šta? Trebate nešto? Evo, vraćam pogrešno ukradeni traki. A ko ste vi? Narcis Zec. Šta? Narcise Zec. Tvoja drugarica. Crne oči. Dala si mi nadu, crne
otkud ovde Zorule? Nisu mogli da obezbede pravu zvezdu, pa sam im je pozajmila. Ne razumem. Direktori ne treba da razume, treba samo da rukovodi. A čim završim sa Unu i Heliodrom, krećem u sve da potpišem ugovore sa stranim pevačima. Ovi nemaju pojma. Druže Božure, da. Ja ću vas najaviti i reći ću da ćete predati zlatne ploče ekskluzivcima Disko Hita. Dobro, u redu. A vi onda izađite. U redu, samo neka. Svijete, mi se poznamo ovdje. Ne. Prosite, imate li vi brata blizanca? Sestru? Nemate. Nemam, ja sam vjerojatno siroče. Da. Jedinac, dete palog borca. Ličite mi na nekoga? Ja ne ličim ni na koga. Ja sam original. Znam. Znam! Narcisa ses. Ne. Narcisa! Narcisica! Posetioci, sticajem okolnosti i zdravstvenih razloga, poznata zvezda Kerin nije doputovala. Sam li rekla? Ali, zato je sa nama Boris Novković. Borise! Borise, lukče moje! Ljubite li va ti? Da imam dolare i hareme, da sam šejk od Arabije, super žene da sam kvario, ja bi se bez barija. Ko je ovde drugarica Kukurić? Livadinka Kukurić, direktor. Ja sam inspektor iz SUP-a. Da imam rosove i bojke, da sam faca iz dinastije. Treba da pođete sa nama. Zbog izdavanja menica bez pokrića. Rekla sam ti, Livadinka. Dakle... Nisam te bez barija. Zlato je. Zato se praviš lud. Dobro, ima neka greška. Nije greška. Kažem ja, sve ove kriminalce treba metlom počistiti. Metlom sve lepo počistiti. Kad se vratim sa robije, ima da radim samo sa svetskim imenima, drugovi. I neće se više zvati dijamantska igla, ima da se zove kosmička igla. Razumeš, ima da radim samo kontakt ploče, devize, devize, što više deviza, prosperitet države u devizama. Šta se čeka? Ne želim nikakvu svađu. Znam, znam, misliš da sam luda. To si ti rekao. I da sam neuračunljiva. I sebična, i sebe najbolje poznajemo. I preambiciozna. Niko te ne bi bolje opisao. Ne misliš da ne mogu bez... jednog nadobudnog novinara. Imaš pravo. Ne mogu.